Da probamo malo drugačije sada da organizujemo snimanje predavanja na nekoj drugoj lokaciji, malo će drugačiji zvuk da bude, ali glavno je što nećete videti mene, što nije ni bitno, niti ćete videti tablo. Ja se nadam da sada vidite moj downloads folder, gde se nalazi Bug Boost i ovo je VX Maxima. Vi ste, koliko ja pratim, još uvek one generacije koja je slušala softverske alate u elektronici, sa VX Maximom. VX Maxima čini mi se nije snimljena, pa ću izgleda morati i to da snimim ta predavanja, mada slajdovi za VX Maximu se nalaze na sajtu, pa ako niste radili sa VX Maximom, prođite kroz te slajdove, jer je on dosta zgodan program za analizu u energetskoj elektronici. Dakle, ovo što ja svakodnevno radim, dosta često koristim upravo VX Maximu. Još nisam prebacio predavanja na Sage Math, jednostavnije mi je ovako, za sada. Vidjet ću šta ću da radim u budućnosti. Ok, dakle, ovde se nalazi nešto, odakle je to? Odavde, sa sajta Energetska elektronika 2, i ovde imate modelovanje konvertera sa programiranjem struje. Oni VX Maxima failovi su ovaj, ovaj i ovaj, Buck Boost i Buck Boost. Oni imaju ovde prikazane i varijante koje su u HTML-u, dakle output koji je u HTML-u, samo da vidite o čemu je reč. Možda može i tu da se komentariše, ja ću vam pustiti kako to izgleda u VX Maximi. I nalazi se dole Basic Controls, dakle ovaj fail, taj fail je posebno izdvojen i posebno downloadovan. Ja mislim da je to sve što se nalazi i nalazi se još jedan scan koji ću pokrenuti nešto kasnije i jedan rad koji će još kasnije biti bitan. Ok, ajde počnemo. Dakle, šta je bilo prvo? Prvo je bio bug. To sam uradio na prethodnom času. Dakle, šta je naš problem? Naš problem je current mode kontrola, ali sam koristio current mode kontrolu koja je hysteresis window current mode kontrola. Kod hysteresis window current mode kontrole vama je zadata veličina srednja vrednost struje kalema i to je vaša upravljačka promenljiva. Upravljačka promenljiva je ono što izaziva degeneraciju sistema. Jednostavno, vi algebarskom vezom vezujete promenljivu stanja, a to je struja kalema, za nekakav ulaz. I sad šta se radi u takvim situacijama, kako se to modeluje? Najjednostavniji način je svođenje na prethodni slučaj. Dakle, šta je svođenje na prethodni slučaj? Običan state space averaging. Dakle, za stanje 1, kada je uključen prekidač i isključena dioda, matrica A, matrica B, što smo već prošli, matrica C, matrica D, i za stanje 2, A2, B2, C2, D2. Ovo je moguće zato što u oba stanja prekidačkih komponenata koje su nam bitna, dakle u stanju 1 je prekidač uključen, dioda isključena, u stanju 2 je dioda provodna, prekidač ne vodi, imate linearno kolo koje ekvivalentno reprezentuje kolo, ekvivalentni sistem. Tako da linearno kolo može da se modeluje na ovaj način, nelinearna kola ne mogu. Dakle, mi smo sa razdvajanjem stanja sveli analizu kola na analizu dva linearna kola koje se smenjuju. I sad state variables, state promenljive stanja, u mirnoj radnoj tački će biti struje kalema, to je IL, ovo što izgledaju kao dve vertikalne linije, jedno je slovo I, drugo je slovo L, samo što to treba imati oštro oko da se vidi razlika, pogotovo kada se ne vidi, ovde se vidi, ali se ovde ne vidi, pa morate da pazite šta kucate. Ulazne promenljive su V in i I out, I out je izlazna struja, ali ona je sa tačke gledišta modela stanja ulazna promenljiva. I sad, basic computation, keep it as it is. E sad, zašto tu stoji keep it as it is? Zato što ono što ćete vi možda menjati, to je A1, B1, C1, D1. Zašto? Zato što ćete možda da unesete neke parazite. Tipičan parazit koji vam može biti bitan jeste ekvivalentna serijska otpornost kalema. Videli ste već na nekim primjerima da je ona izuzetno važna, da ovi modeli koje mi dobijamo ovako nisu baš u okolini rezonanse realni, jer mala parazitna otpornost kalema na niskim frekvencijama ima jako veliki uticaj, a vama upravljanje polazi od DC i ide do otprilike crossover frequency ili malo ispod crossover frequency. Ok, dakle, ono što ćete možda menjati su A1, B1, C1, D1, A2, B2, C2, D2. Dakle, to je to. Isto tako, vi ćete zadavati koliko je x0, koliko je u nula.
verovatno ćete tu malo menjati šta, makar za ovaj simbolički deo računa. I sad kaže ovako, basic computation keep it as it is, što znači definicija koliko je a. Definicija, malo da simplifikujemo to a, evo ga rad simp, dakle da ne bude u ovakvoj formi, nego da se simplifikuje, da se pojednostavi na ovo. Već vam je jasno šta je bio moj motiv uvođenja symbolic computation u nastavu. Ovo, kad morate ručno da radite, vama dosadi. I onda ljudi se na sve načine snalaze samo da ne bi to morali da rade. B, po definiciji za state space averaging, evo simplifikovano. C, po definiciji za state space averaging, simplifikovano. D, simplifikovano. Ok. I sad imamo NLDM, non-linear dynamic model. Zašto? Zato što će vam se duty ratio, ovde se vodi kao D0, množiti sa ulaznim promenjivim. I sad, šta ćemo da uradimo? Dakle, DC computation, dakle, ajde da vidimo, still without D-hat, dakle, ne ubacujemo još uvek perturbaciju, da vidimo kakva nam je mirna radna tačka, dakle, šta imamo u mirnoj radnoj tački od promenljivih stanja. A, matricu invertujete, kad invertujete dobijete ovo, da, ovo C malo koristi se za kapacitivnost da bi se razlikovalo od matrice C koje je veliko slovo. Onda, invertujete to, ovo je simplifikovano, ništa se nije promenilo, ali sam ostavio simplifikaciju jer u nekim drugim slučajima, ako imate neke parazitne elemente, ta simplifikacija može biti bitna. I evo nas ovde. Ovo su nam promenljive stanja u mirnoj radnoj tački. Ups, dobijete ih ovako, kada izvršite račun, i onda kad simplifikujete, što se ove buni sada, kao da nešto nije prošlo gore, i a tačka b tačka u nula, samo da vidim, u nula, u nula, u nula, u nula, verovatno nisam definisao gde je ulaz na promenljive, to je, evo ga, ovde, evo vidite, ovde verovatno nisam, ups, u nula rekao šta je, ajde da vidimo sada da se vratimo dole, ovo će vas čekati u praksi, jeste, tačno tako, simplifikovano, evo ga, to je prošlo. Dakle, moram da izvršim cell by cell, dakle, svaka ćelija mora da se izvrši prethodno, ako neku preskočite, on jednostavno nema definisan pojam. Ovo su izlazne promenljive, ja ne znam sad tačno više šta sam definisao, verovatno ulazni, izlazni napon i ulaznu struju, evo ga, izlazni napon je D0 puta Vin, ulazna struja je D0 puta Iout, što je karakteristično za buck konvertor. Dakle, nikakva mudrost, ja razumijem da je ovo dosadno, nemojte da se potresate, ne morate da mi kažete, znam da je tako, i evo ga ovde, y0 kad se simplifikuje, to je to. E, dobro. I sad opet idemo na AC computation. Dakle, ovo je do sada bio nelinerni dinamički model i mirna radna tačka koja se dobija iz nelinernog dinamičkog modela. Sada AC computation, keep it as it is. Zašto je to tako? Zato što ne želim da u domaćim zadacima sad gubite vreme u tome. Dakle, ne dirate ovaj deo, menjate samo one ulazne matrice, indeksirane sa 1 i indeksirane sa 2. Sve ostalo samo ranujete. Okay? Evo je E matrica, E vektor, onaj, sećate se, na koji tuče D-hat. Simplifikujete to, nema šta da se simplifikuje u ovom slučaju. Onda F, koji vam isto to daje za izlazne promenljive, simplifikujete. I to je to. Merging E i F, ok, dakle, sada mrđujemo E, dakle, dodajemo na B matricu ovoj dodatnu kolonu koja nam modeluje D-hat, evo ga, i ista stvar se uradi sa D matricom. I to smo završili. Dakle, ovo je sve već pređeno u state space averagingu. Gde smo sada? Sad ide glavna stvar. Računamo funkcije prenosa. Opet, keep it as it is. Šta je S0? S minus A. Dakle, S i minus A. Ovo diag matrix 2, 1 je dijagonalna matrica. Čekajte, možda možemo ovo diag matrix da ubacimo. Čekajte ovako, jedan copy. Da vidite šta je to. Onda ćemo ovde, ops, kako se on ovde ubacuje, insert section cell. Dobro, ups, da li se, nije section cell, treba mi drugačiji cell. Cell insert input cell. Da, evo ga, Ctrl V i, ups, evo vidite šta je diag matrix 2.1. Dakle, nažalost, to mi je tako, raznorazni programi i raznorazne notacije, diagonalna matrica 2.1, da ste me pitali, na pamet da se setim, ne bih se setio, morao bi da tražim. I evo ga, S i minus A. Dakle, to je ona matrica kojom sve govori o stabilnosti sistema. To je ono o čemu sam vam pričao kod state space averaging. Invertujete tu matricu, pa onda to simplifikujete, pa onda to malo faktorizujete, pa onda funkcije prenosa do x-a. Dakle, tu S i minus A,
do x-a prebacite, e to sam možda mogao da vam napišem, ali kako sada da vam napišem, dodat ćemo posle, ali mislim da to već imate u state space averagingu. Dakle, šta radite? Imate da je s dx po dt jednako ax plus bu, odnosno sx jednako ax plus bu, odnosno si minus a puta x je jednako bu, i onda invertujete matricu i množite sa njom. I evo ih funkcije prenosa do x-a. Evo ih funkcije prenosa do x-a simplifikovane. Evo ih funkcije prenosa do x-a. Kada zamenite vaše state variables, promenljive stanje u mirnoj radnoj tački. Ups, evo, gotovo. I to smo završili. Sljedeća stvar, simplifikujemo to. Ista stvar je da se uradi do y-a, dakle do izlaznih promenljivih. Ups, tu y, vidite šta je. Rad simp, to y. Zašto? Zato što tu y nije ranovano. Gde je tu y prvi put? Tu x, evo ga, tu x, dobro, tu x. Ova faktorizacija nije bila urađena. Evo ga tu y, da definišemo. Onda simplifikacija tu y, onda, evo ga, zamena vaših promenljivih stanja u mirnoj radnoj tački, simplifikacija koja je izvršena prerano, evo kako izgleda sada, faktorizacija toga, i to je to. I sad, gde je glavna stvar? Dakle, sve ovo do sada, sve što sam pričao je najobičnije pravljenje sistema jednačina stanja. I to je prvi korak. Dakle, ovo je najobičniji sistem jednačina stanja, usrednjen i linearizovan, dakle, ovaj state space averaging performed za konvertor. Sljedeći korak je current mode kontrola. Definišete funkcije prenosa. Prva funkcija prenosa je od ovih tu x, h, i, v. Okay. Okay. Onda h, i, i, dakle, to je prva, h, i, d, h, v, v, dakle, do struje kalema. Dakle, ovo i je od struje kalema, v je od napona ulaznog, od izlazne struje, d od duty ratio. Onda hvv, hvi, hvd. I ovde ništa ne morate da dirate, dakle, to su najobičnije samo izdvajanje iz matrice funkcija prenosa pojedinih. I evo sad glavna stvar. Dakle, gvv, kako se ona računa? Dakle, funkcija prenosa od ulaznog napona do izlaznog napona. Pa, uzmete i zamenite po ovoj formuli. Šta je ta formula? To je samo algebarska veza gde ste izrazili vašu dosadašnju nezavisnu promenljivu, d hat, preko algebarski degenerisanog i l hat. I to je to. Dobijete funkciju prenosa. GVV, dobijete funkciju prenosa, dobro simplifikovana, to je stalno nulo. Onda GVI, opet primenite gotovu formulu, evo je, simplifikujete, kad simplifikujete, e, vidite da vam simplifikacija ovde znači, vidite koliko se pojednostavila funkcija prenosa. Može da se faktorizuje. I od GVC, što je ovo C? Od kontrolne promenljive, a kontrolno promenljive je IL hat. Evo ga odmah, iz cuga dobijete šta treba, to je to, faktorizacija vam neće značiti ništa, i sad konkretan slučaj, za ovu konfiguraciju bez parazitnih elemenata, ulazni napon 10 V, izlazni napon 5 V, izlazna struja 2 A, duty ratio u mirnoj radnoj tački 0,5, kalem ovoliki, kondenzator ovoliki, kažem, kondenzator je malo C, zato što je veliko C matrica, bam, evo je funkcija prenosa, H, V, V, N, ok, isto priča H i N, onda isto priča ovde, i evo ih sada kad ubacite strujne funkcije prenosa, jedna, druga, treća. Gotovo. Dakle, funkcija prenosa od ulaznog napona do izlaznog napona je nula, što je karakteristika buck konvertora. Nije baš sasvim tačno, ali je prilično dobro tačno. Dakle, varijacije ulaznog napona bivaju trenutno potisnute. Šta još vidite? Vidite da je red sistema pao za 1. I to je to. Dakle, ovde sam vam prošao, mislim sam to malo brže prošao na prethodnom času, dakle, prošao sam vam kroz file koji vam za buck konvertor uradi funkcije prenosa u current mode kontroli. Naravno, podrazumevano je da radite hysteresis window control. Šta se događa u drugom slučaju ako nije hysteresis window control, ispričat ću vam malo kasnije. Ok, to je bio prvi. To ste imali i na sajtu u, evo ga, HTML formatu, dakle, sve to izvršeno i upakovano u HTML.
Ovo je teško da se predaje, dakle teško je da se prati jer je dosadno, morate da budete u računu. Ajde sad da vidimo bug boost, u čemu je razlika. Ne, da vidimo boost, on dolazi prvi. Evo ovako, ono što vi menjate kad radite neki domaći zadatak ili tako nešto, to je state 1 matrices, A1, B1, C1, D1. Zavisi od modela. Parazitna otpornost kalema, parazitna otpornost prekidača, parazitna otpornost diode, pad napona na diodi neki, šta god bilo. Dakle, to modulujete ovde. State 2 matrices, to takođe menjate. Input variables, mislim da tu gotovo ništa ni ne možete da kažete. Imate struju kalema, state variables u DC i ove, napona kondenzatoru. Input variables DC, ulazni napon, izlazna struja, dakle i tu nemate ništa da menjate. I sad, zapravo već odavde, od state variables i od input variables je keep it as it is. Samo menjate ove indeksirane sa 1 i sa 2. I kad to uradite, samo runujete. Controller. Evo ih funkciju prenosa. Što ovde imate? Ovde imate nešto što je ružno. Dakle, ovde imate right half plane 0. Dakle, u current mode kontroli, funkcija prenosa do GVCN je sa right half plane 0, to je malo nezgodno, međutim ne bi trebalo da bude toliko strašno zato što bi se nalazila prilično daleko. U svakom slučaju, opet imate redukciju sistema za 1. Ista stvar se događa i kod buck boost konvertora, dakle, potpuno je isti template, iste se formule koriste, ista je struktura matematička problema, razlika u matricama A1, B1, C1, D1, A2, B2, C2, D2. Kada to uradite kako treba, kada njih definišete kako treba, vi samo runujete program i taj program će vam dati na kraju funkcije prenosa. Naravno, u vašem slučaju će biti neki drugi napon i neki drugi parametri, ali to je suština. I ja bih ovde stao sa ovim dosadnim delom koji se bavi time kako dobijate funkcije prenosa. E sad, postoji rezultat, taj već napakovan, ali on napakovan za konvertore koji imaju idealne kalemove, idealne kondenzatore, idealne prekidače, idealne diode. Modeli osnovnih current, konvertora, current loaded, to je current mode controls, dakle DC model, evo ga, pulse width modulation, dakle evo za ovaj opšti slučaj, current mode control. Pogledajte, kod current mode kontrole, razlika, buck boost. Drugi red, prvi red, prvi red, prvi red, uvek imate prvog reda funkcije prenosa kod current mode kontrola. To je to. Dakle, ovde su vam tabelirani rezultati koji su dobijeni korišćenjem VX maksime. Šta je poenta ove priče? Ja znam da je dosadno, ja znam da je ovo teško da se prati, ali poenta je da morate da koristite nekakav symbolic computation program, odnosno ne morate. Ako želite do preko sutra da računate rukom, ima ljudi koji to smiruju onako psihički, that's up to them. Ali u principu, vrlo je korisno da znate neki symbolic computation program, da možete da lako modelujete, da lako koristite već gotove rezultate, već gotove programe i da preko njih dobijate model. Suština, algebarskom degeneracijom smo oborili, tako što smo propisali struju kalema, propisali jednu promenljivu stanja, oborili smo red sistema za jedan. Međutim, tu postoji praktično značajnija stvar. Ta praktično značajnija stvar, ovo bi sad ja crtao na tabli, jeste peak limiting current mode control. Evo ga, peak limiting current mode control. Zašto je on za praksu značajniji? Pa ima niz stvari. Prvo, ima konstantnu frekvenciju prekidanja. Drugo, hysteresis window control je nekad bio patentiran, pa je to bio problem. Sad više nije, istekli su patenti. Međutim, problem je što kod current mode kontrola hysteresis window vi morate da merite celu struju kalema i minimalnu i maksimalnu vrednost tokom periode, a kod peak limiting current mode kontrole vi merite samo struju prekidača. I to se jednostavnije meri ako je u pitanju strujni transformator. Ako je u pitanju šant, sve jedno je. Malo imate veću disipaciju na šantu ako je kroz kalem, nije malo, nego reda dva puta ili tako nešto, veću disipaciju, ali u svakom slučaju jednostavnije je, pogotovo ako koristite strujni transformator, da merite samo struju prekidača. Ovde je buck konvertor prikazan i kako izgleda, učili ste u osnovnoj energetskoj elektronici. Onaj deo koji je energetika, gde je šema, električna šema, to je V-in prekidač dioda, ovo je već simbol, merimo struju. Ovo je signal koji je neki napon koji je proporcionalno struji, međutim da ne uvodim kako se to obično radi, ne uvodi se 1000 konstanti proporcionalnosti, dakle samo kažete ES i ovde će da bude ES, a to je neki napon koji je proporcionalno struji ES.
I tu morate da vodite u konkretnom dizajnu računa da taj napon ne bude 1000 volti, nego da vidite koje su konstante proporcionalnosti, koji je range, da to bude dovoljno veliko s jedne strane da ne bude osjetljivo na šum, s druge strane da bude dovoljno malo da vam ne ide neki operacioni pojačavač za sićenje ili tako nešto. Ok, dakle, to merite. Ostale komponente su standardne. Dioda koja nije zaslužila čak i da bude označena, struja kalema, koja će biti dosta važna u daljem priču, kondenzator koji ne zaslužuje ni da bude pomenut, dakle nije ni označen, i evo ga ovde i out. Ovde imate izlazni napon i taj izlazni napon, ovde počinje automatička šema. Ovde se on simbolički dovodi na ovaj sabirač. Vi ćete razdelnikom napona da ga spustite i onda ćete da ga poredite s ovim VRF-om. Taj VRF će da bude 2,5 volta od TL431 i tako dalje. Dakle, to su sve standardne zanatske stvari koje ćete već savladati u nekom konkretnom projektu. Ovde nije označen signal, taj signal je delta V out, odnosno V out hat. Dakle, ovde zapravo bio bi minus V out hat. Jer biste od V outa trebali da oduzmete VRF. Doesn't matter, dakle, to, upakovat ćemo to u geodes. Dakle, to je signal greške. Dakle, ovde je signal greške. Taj signal greške vodite na geodes i kompenzator vam daje IS zvezdica. Šta je to? To je maksimalna struja prekidača. Na toj maksimalnoj struji, kada IS dostigne IS zvezdica, ovde na plusu se pojavi impuls i resetuje flip-flop. Flip-flop se setuje, leč se setuje sa oscilatorom konstantne prekidačke frekvencije. Odatle ide driver koji upravlja prekidačem. Prednosti mane, peak limiting current mod kontrole, FS je konstantno. Dakle, to je jedan od jačih razloga zašto se to koristi. Znate šta je. Zadaje se maksimalna struja prekidača, što je jednostavnije jer se meri struja prekidača, ne meri se struja kalena. E sad se postavlja pitanje upravljanja. Zato i crtamo sve ovo. Kako, ja sam do sada propisivao IL srednje kod hysteresis window kontrola. A šta ću da radim ili bang bang kontrola, kako se to u narodu zove. A šta ću sada da radim? Pa mogu da kažem, ako je ripple mali, to je približno IS maksimalno. Prvo, ako je ripple mali, IS maksimalno, IS minimalno, je jednako. Tako kad je ripo nula. Dakle, nije baš zgodna aproksimacija. Sigurno postoji nekakva greška. Međutim, kažemo da se oni prate. To u nizu slučajeva daje prihvatljive rezultate za praksu. I u tom slučaju, ovo je dosta važna stvar, neka funkcija prenosa, current mode kontrole, koju možemo da definišemo kao IL srednje, dakle ono što dobijemo od naše IS maksimalno koje smo zadali, je približno jednaka 1. Dakle, vi možete da smatrate da ste i na ovaj način uz aproksimaciju napravili algebarsku degeneraciju i da koristite sve prethodno izvedene funkcije prenosa. Kada bi ova funkcija prenosa, dakle da je IL hat od IS maksimalno hat, bila jednaka 1? Kada bi vama varijacija srednje vrednosti struje kalema se poklapala sa varijacijom vršne vrednosti struje kalema. Još će biti na sledećoj stranici reči oko toga. Međutim, ono što ćemo početi da radimo na ovom času je pitanje novih problema. Dakle, hysteresis window kontrola je imala problem sa discontinuous conduction modom, teško se borila s njim. U ovom slučaju, kod peak limiting current mode kontrole, teoretski nemate problema sa discontinuous conduction modom. Pod uslovom da nije u pitanju buck konvertor i da nije duty ratio veći od jedne polovine ili dve trećine. O čemu je malo bilo reči ranije, kada on postaje nestabilan. Međutim, ima jedna druga ozbiljnija stvar. U continuous conduction modu ovo može subharmonijski da osciluje. I pitanje subharmonijskih oscilacija ćemo sada malo detaljnije da uradimo u energetskoj elektronici 2 nego što smo radili ranije u energetskoj 1. I to su ti novi problemi. A ja neću da ulazim u ovu funkciju prenosa current mode kontrole pre nego što te nove probleme adresiram. Zašto? Zato što će da se uvede veštačka rampa, artificial ramp, koji vam stabiliše nelinarnu povratnu spregu po current mode kontroli, a on utiče između ostalog na ovo HCMC. Tako da ovo neću da diram, nego ću da koristim aproksimaciju koja je za praksu sasvim ok u nizu slučajeva, dok ne izadresiram te nove probleme. A ti novi problemi su onaj rad koji sam vam pokazao. E sad ovako. Kako funkcioniše kolo? Ono što merite je IS. Ovde su nacrtani IS i IS zvezdica. Evo ga IS zvezdica, dakle to je vršna vrednost. IS ovde nije nacrtana tačka, dakle on periodično se uključuje
prekidač sa setom, taj set dolazi iz oscilatora. Dakle, 0TS, 2TS, to vam je rekao oscilator. Oscilator vam je poslao ove impulsiće i oni uključuju prekidač i tada počinje da raste struja prekidača. Prekidač se gasi kada njegova struja dostigne vrednost IS zvezdice ili IS maksimum. Dakle, kada se ove dve poklope, kada vam struja IS malko preskoči zadatu struju, pojavi se reset impuls. Čim se pojavi reset impuls, struja padne i čim struja padne, gotovo, nema više ništa od reseta. Dakle, ovo su kratki impulsi. Stanje prekidača, odnosno stanje flip-flopa, dakle, to je ista stvar, izgleda ovako. A ono što ste vi programirali je struja kalema i evo je struja kalema. Dakle, vi ste merili struju prekidača i na osnovu ovoga zaključujete da vam ovako izgleda struja kalema. U čemu je razlika? Razlika je što vi ne zadajete kao kod histerese window kontrole IL srednje. Jer vi ste IL srednje zadavali tako što zadate maksimalnu i minimalnu vrednost. Već zadajete samo maksimalnu vrednost. Ako bi, taj maksimalna vrednost je IL srednje plus delta IL. Ako bi delta IL bilo konstantno, a upravo analizom koliki je ripple, koliko je delta IL ćemo doći do boljeg modela konvertora, od onoga koji sam koristio za hysteresis window, u tom slučaju je IS zvezdica hat, dakle varijacija, pošto ovo smatrate za konstantu, jednako IL hat. I tada vam je H current mode kontrole jednako 1. Dakle, to je ono što je aproksimacija koja nam kaže ovaj metod za dobijanje funkcija prenosa, koji vam redukuje red sistema za 1, kojim modelujete current mode kontrolu, koji se najviše koristi u praksi pod navedenom pretpostavkom, da je delta IL približno konstantno, on može da se koristi i za peak limiting current mode kontrolu. Za pitanje vašeg domaćeg zadatka, za pitanje vašeg ispita, to je sve što će biti potrebno. Dakle, vi ćete dobiti neki konvertor, kod tog konvertora ćete imati neke parazitne elemente, modifikovat ćete matrice A1, A2, B1, B2, C1, C2, pustit ćete program, dobit ćete model. Oko tog modela ćete zatvoriti povratnu spregu. I to je sve. Ok. I sad, gde smo? Peak limiting current mode kontrola, međutim, ona, kako kaže ovde, izaziva neke nove probleme. I sad ću da pokušam da izadresiram u preostalih 15 minuta, 15 minuta do kraja ovog časa, te nove probleme. A da bih rešio te nove probleme, ti novi problemi su, evo ih ovde, čekajte samo da ja malo uvećam ovo kako bih ja video, to je subharmonijska nestabilnost, koja opet ima VX maxima deo, ima PDF deo i HTML deo, a ovo je artificial ramp, to je način da se subharmonijska nestabilnost smanji. Ok, dakle, ja ću ovde da sada napravim pauzu, da pripremim jednačine koje ću da vam pokažem, odnosno moram da uvedem normalizaciju. Zašto? Zato što peak limiting current mode kontrola odjednom više neće biti struja i napona, nego će postojati neki jotovi koji su ekvivalenti struja i neki emovi koji su ekvivalenti napona. Zašto se to uvodi, zašto se radi normalizacija da ovako divne jednačine bi postale jednostavnije, da bi izgledale ovako? Mislim, ako mislite da su to grozne jednačine, nemojte da brinete, postoji gore. To je kad dodate artificial ramp, te jednačine izgledaju još mnogo gore i tada imate odnos po kome se propagira perturbacija koja izgleda ovako. Ali za neki minut nastavljam snimanje, pa ću da pripremim prvo pitanje je šta je to normalizacija, zašto se uvodi i kako se uvodi. E, sad idemo na pauzu. Ne ovde, nego gde beše pauza? E, ovde ide pauza. Okej, okay, nastavljamo, samo da ja kliknem vreme da ne bi ovo trajalo do beskraja. Samo sekund, klik, klik i još jedan klik. Tako. Dakle, još nekih 20 minuta do kraja, kako je 15 poraslo na 20. Gde smo sada? Ovo je bio sistem koji sam prethodno analizirao. Dakle, ja sam generalizovao, cela priča je bila da mogu da smatram da mi je IS zvezdica, maksimalna struja koju zadajem, pa hat, njena varijacija, jednaka IL srednji hat. Dakle, da je to model koji je appropriate. Zašto je on dobar? On je dobar za modelovanje upravljanja, a cilj je da se nađe koliko je G10. Dakle, to nam je cilj. To smo uradili za impulsne širinske modelisane konvertore. To je snimano još prošle godine. Sada nas interesuje da generalizujemo model na
tehniku programiranja struje. U čemu je razlika? Ne zadajete duty ratio, zadajete neku struju u kolu, u ovom konkretnom slučaju peak struju prekidača. I onda smo mi smatrali da će ova srednja vrednost struje kalema da prati i LIS zvezdica, odnosno kod histeresis window kontrole ona zaista jako dobro prati zadatu srednju vrednost struje kalema. Da. A da li je zaista tako? Dakle, da li je ova nelinearna povratna sprega, koja treba da nam uključuje i isključuje prekidač, dakle, bojlerski regulator, kojim je upravljeno tako što pratite struju prekidača, pa kad preskoči neku granicu vi gasite prekidač, da li je ona stabilna? To je naša sledeća tema. Ta stabilnost nije linearna stabilnost, dakle, nema Nikvistovog kriterijuma rasporeda nula i polova. U pitanju je nelinearan sistem. I onda ćemo morati da ga analiziramo u domenu struje i napona. Dakle, sad nas interesuje stabilnost unutrašnje povratne sprege, a to je ova povratna sprega ovde. I tu će nam glavni element biti kao. Ok, da se ja prebacim sad i da uradim na novi PDF i da uradim jednu stvar koju možda niste sretali ranije, to sam ja pričao nešto na Energetskoj 1, ne znam koliko ste navikli na to, koliko ste izgradili takve navike. Poenta je da uradimo normalizaciju, da generalizujemo zaključke koje izvodimo na različite konvertore i da oni ne budu vezani za konkretan konvertor sa konkretnim naponom, konkretnom strujom, nego da vidimo sistemski šta je zajedničko za sve takve situacije, za sve moguće konvertore. Ok, glavna jednačina koju imamo za analizu stabilnosti unutrašnje povratne sprege je jednačina Kalema. Zašto? Zato što je tu glavna dinamika. Kondenzator je dovoljno velik, i mi ćemo da održavamo regulacijom njegov napon na približno konstantnom. Dakle, to vam je izlazni napon. Ako je stabilno kolo, nemam što da brinem. On će biti manje više stabilan. Dakle, varijacija izlaznog napona, ripple na kondenzatoru, će biti zanemarivi prema promenama napona na samom kalemu. Ok. Kakva mi je jednačina kalema? VL, karakteristika elementa, LD i L po DT, zanemarili smo gubitke. Evo ga kalem. Međutim, naš slučaj, što se vremena tiče, ovo prvi put predajem tako što počinjem normalizaciju sa vremenom, pošto je u pitanju peak limiting current mode kontrola, ako nije glavna priča u tome da vi definišete prekidačku frekvenciju, switching frequency, onda sve je vezano upravo za taj parametar. Prema tome, meni vreme je taktovano na neki način. Meni je standardna mera vremena period prekidanja. I onda uvodim pomoćno promenljivu tau, a to je normalizovano vreme. To je stvarno vreme kad ga podelite sa periodom prekidanja. Sada da imam mogućnost da radim na tabli, ja bih napisao da je to isto šta i fs puta t. Dakle, prekidačka frekvencija puta vreme. To mi je normalizovano vreme. To normalizovano vreme tau nema fizičku dimenziju. Naravno, naši studenti nikad ne pišu jedinice mere, pa nikad ništa nema fizičku dimenziju, međutim, to dosta generalizuje stvari i menja stvari. S jedne strane, lakše vam je da računate kad nema jedinica mere, s druge strane, teže otkrivate greške kad ih napravite. Algebarske računske greške. Ok, kada odavde izračunate t kao tau puta ts, vi ćete da dobijete gornju jednačinu da je vl jednako l, d i l, evo ga d i l, po d ts puta tau. Ovo TS je konstanta i nju možete da izvučete napolje. I ovde imate L kroz TS, što je isto što i FSL. Ima fizičku dimenziju otpornosti. Kada tu fizičku dimenziju otpornosti pomnožite sa ovom strujom, ovo nema tau fizičku dimenziju, dobijete napon. Sve se slaže. Napon, ok. Sad hoćemo da normalizujemo ovu jednačinu tako da nestane svaka fizička dimenzija. Da bi to uradio, moram da sklonim ovaj napon sa leve strane. Kako? Izaberemo nekakav osnovni napon. Obično se za taj osnovni napon bira ulazni napon V-in. Međutim, ne mora, može da bude šta god hoćete. Zavisi šta vam je convenient. Najčešće je V-in zgodno da bude izabrano za bazni napon. I onda definišemo ML, dakle normalizovani napon kalema, kao VL kroz taj bazni napon. On je najslobodniji oko izbora. Tau nema smisla da birate nešto što je različito od normalizaciju vremena, nema smisla da normalizujete na drugu veličinu osim na TS. Kod struje će biti najveći limiti, ali kod napona možete da birate. Kažem, obično je to ulazni napon, jer je on manje više nezavisan, dakle to je ono što vi zadajete. I sad dobijete ML koji je ovakav. Odatle vam je VL jednako V base times ML, odnosno V base times ML
je L kroz TS, to je ono što ima fizičku dimenziju otpornosti, DL po DT. Ok, podelimo sa VBase kako bi jednačina postala bezdimenzionalna. Dakle, sad ova jednačina gde su ovde smo ravnali, izjednačavali napon sa naponom. A sada izjednačavamo broj koji nema dimenziju sa nečim što je broj koji nema dimenziju. Podelio sam sa VBase, dakle dobio sam otpornost kroz napon. To je 1 kroz amper fizička dimenzija. Evo ga. Dakle, nema ml dimenziju. Šta je ovde fizička dimenzija? Volt sekund po amperu, to je Henry, kroz volt od VBase puta TS puta sekund. Volt sekund i volt sekund, što je flux, magnetski flux, Weber, to se skrati i to je 1 kroz amper. I L je u amperima, tau nema fizičku dimenziju. I sada vi možete da grupišete malo stvari, da ovo što smo ranije izvlačili iz diferencijala ugurate nazad u diferencijal. I dobijete da je ml jednako d po d od tau, dakle ovde je neimenovan broj, ovo je sve neimenovan, puta nešto. To nešto mora da bude neimenovano. To je i L puta otpornost kroz napon, odnosno 1 kroz amper. Recipročnu vrednost toga definišemo kao baznu struju, dakle to je V base kroz FSL, dakle to je osnovna struja i tada dobijete da je JL jednako IL sa I base, odnosno IL puta L kroz V base TS. Ili ovdje ja recimo često volim da napišem FSL kroz V base. Epilog. Sve ovo smo radili zbog toga da pojednostavimo jednačinu. Koliko ovdje imamo promenljivih u ovoj jednačini? VL, ok, IL, vreme, to su tri promenljive, i jedan parametar koji je L, ok? Dakle, to su veličine fizičke, jedna, druga, treća, četvrta. Koliko ovdje imamo? 1, 2, 3. Dakle, na taj način ste izbacili sve fizičke dimenzije napolje, izbacili ste parametar i time ste obezličili problem. Dakle, vaš problem više nema neku fizičku vezu koja je značajna za određeni konvertor. Dakle, sad više nije važno koliki je ulazni napon tog konvertora, koliki je kalem, kolika je prekidačka frekvencija. Dakle, sada smo generalizovali izvođenje na ovakvu jednačinu. E, zašto nam je to potrebno? Pogledajte ovako. Kad koristite linear ripple aproksimaciju, vi zapravo svičujete napon na kalemu između dva napona, V1 kada je prekidač uključen i V2 kada vodi dioda. Naravno, postoji treći napon koji je nula kada je struja kalema jednaka nuli, kada imate taj algebarski degenerisan slučaj. Međutim, njega neću sada da analiziram, nego ću da pretpostavim da ja samo svičujem između V1 i V2 napona kalema. I sad u ustaljenom stanju, kako to izgleda? Dakle, dijagram znate, radili smo ga na energetskoj elektronici 1 milion puta. Dakle, imate IL, e, ovde je nacrtano JL. Ovde imate JL maksimalno, kada se prekidač gasi. Počinjete sa JL u nuli, bilo ovde, to je JL od nula. Onda sa nagibom M1, odnosno sa naponom, nešto što je proporcionalno naponu, što se svede na nagib M1. Dakle, taj napon normalizovan je zapravo nagib ove krive, nagib ove struje kalema, dok ne udarite u JL maksimum. I u ustaljenom stanju vi ćete da se vratite u JL od 1, koji je isto što i JL od 0, dakle to je ustaljeno stanje. Ono može biti stabilno, da ako nešto malo se pomeri, vi se vratite u njega, i može biti nestabilno, da ako se nešto malo pomeri, vi odletite od njega. I to je ono što je tema koju treba sada da proučimo. Dakle, imate nagibe M1, M2, dakle, naponi su dobili fizičku interpretaciju nagiba M1, M2. JL je dijagram, ovde je tau. Kada dođe do promene stanja, tau je jednako d. Dakle, to vam je duty ratio. I jedan period prekidanja je od 0 do 1. I na ovaj način ste zapravo pojednostavili slučaj. Na početku vam to ne izgleda kao pojednostavljenje, nego vam liči na komplikovanje. Međutim, nije tako. To zapravo jeste pojednostavljenje. I sad, šta se događa? Ja hoću da vidim, ako imam neko JL od 0, kako proces propagira? Kako se to preslikava u JL od 1? Ustaljeno stanje ću da nađem, kada je JL od 0 jednako JL od 1, to sam već nacrtao, a onda ću da vidim kako ulazim u to ustaljeno stanje, izmislim neku vrednost JL od 0, pa udarim ovde, pa se vratim u ovo JL od 1, pa da li je to manje ili veće od onoga što treba, da li ta perturbacija raste ili opada, to je pitanje koje ćemo sada da rešimo. E da, što se nagiba tiče, M1 je očigledno pozitivan,
M2 je očigledno negativan. Ovo se malo razlikuje od Bobove i Maksine knjige, pošto oni rade sa apsolutnim vrednostima M1 i M2 i onda poslije dodaju znak po potrebi. Ja sam hteo to algebarski čisto da izvedem, dakle da prebacim u program i da imam šta da mislim. Zato sam znak nagib upakovao u nagib. Dakle, nisu to dva odvojena pojma, nego jedan pojam. I sad, kako funkcioniše ovaj slučaj ovde, koji je nacrtan crvenom bojem, nije nacrtan ovako skeniran crno. Dakle, what's the point? Point je da je jotel od tau, šta je tau? To će biti ovo vreme ovde. Dakle, jotel od tau, u opštem slučaju, dakle, kad udarim u jotel maksimalno će biti to baš taj dat ide, polako. Jotel od tau, pokušam ovu ovde liniju da opišem, to je jotel od nula, evo ga, plus m1 puta tau. Kada je tau jednako nuli, dobijem jotel od nula, i kada je tau jednako d, tada dobijem jotel maksimalno. Dakle, to je ova tačka. Dakle, ovo će biti drugi slučaj, kada imam neko novo d. Dakle, jotel od d je jotel maksimalno, što je jotel od nula, pretpostavljena početna vrednost, početni uslov, plus m1 puta d. A koliko je jotel od 1? To je jotel maksimalno, to je ova ovde vrednost, plus m2 puta 1 minus d. 1 minus d je ovaj span ovde, ovaj raspon. I sad u ustaljenom stanju mi je jotel od 1 jednako jotel od 0. A ovo d mi je dummy variable, gde ću da ga nađem? Odavde, iz ove prve jednačine. Dakle, d je jotel maksimalno minus jotel od 0, prebacim ovde, kroz m1. Onda uzmem pa zamenim ovde i to treba da se računa. E sad, to računanje je naravno dosadno i cela stvar je izračunata ovde. Ramp, gde je ramp, vx maksimum, očigledno nije downloadovano. Evo sad ćemo da downloadujemo, evo ga, current mod kontrola. E, sad da vidimo gde smo, evo ga, current mod kontrola. Ops, evo ga. Dakle, peak limiting current mod kontrola, ovo mi ne treba ni zašto. Kako mi se ovo gasi? Dobra, ajde, neću sada da to jurim. Kako se gasi, jer mi baš ne treba ni zašto, kao što mi ni ovo ne treba ni zašto, to ću posle da ovu verziju programa redim. Dakle, prvo da odredimo D. Jotel maksimalno je jot control, dakle ovdje će se zvati jot C. I evo ga, jot C je D puta M1 plus jot 0. Nađem koliko je jot 1, to je ona druga jednačina. Rešim jot 1 i D. Dakle, to su dve jednačine, equation 1 i equation 2. One imaju dve nepoznate. Jedna je duty ratio, koji se odredi iz prve jednačine, i drugo je J1 koji mi zapravo jedini zanima. Evo ga, i uzmite i rešite. Evo vam ga koliki je duty ratio, to sam napisao na prethodnoj formuli, i evo koliko je J1. A to J1 namerno nisam napisao rukom, jer ko bi ovo računao i ko bi ovo pisao. Ok? J1, dakle to je J1 koje dobijete, equation za J1, izgleda ovako, dakle to je ta jednačina. I sad hoću da nađem steady state. Dakle, početnu vrednost struje kalema, čekajte gde je ovo, ovo ovde, u ustaljenom stanju. To treba da nađem. Dakle, kada mi je jotel od 0 jednako jotel od 1. Kako to izgleda u vx maksimi? Veoma jednostavno. Kažem, hoću da nađem to, find steady state j0, labeled sa capital j0. Ok? Bam. Evo ga. Nađem koliko je jot 0. Dakle, stavio sam da je jot 0 jednako ovome ovde, dakle, e j1, evo ga, ako je j1 jednako j0, to je to, rešimo to, i kad to rešimo, dobijemo koliko je j0. Dakle, veliko j0 sada definišem kao ovo ovde, kao ovaj right hand side. Vidite kolika je jednačina? Dakle, ovo se teško prati bez symbolic computation. Vi kad radite symbolic computation, vi razmišljate u pojmovima. Dakle, vi jednačine razlikujete da li je mala ili je velika, ali znate, bitno je da razumete šta tražite. Potpuno je drugačiji mindset, jer meni je uvek muka kad gledam ljude koji se bave trivialnostima ovim računom, ono, prebacuju s leve na desnu stranu, a poenta je da to možete rutinski da uradite u bilo kom programu za symbolic computation danas koji su for free available. Dakle, nije više da je samo matematika ta koja je dostupna i svega ima. Dakle, to nije nikakav problem. Dakle, ovo je J0 u ustaljenom stanju, komplikovan izraz. E sad, sledeća stvar je da uvedemo perturbacije. Šta su te perturbacije? Te su perturbacije da je J1 jednako J0 plus DJ1 i da je J0 jednako veliko J0 plus DJ0. Dakle, perturbacija na početku plus J0, ovo veliko J0, je stvarna vrednost na početku.
Stvarna vrednost na kraju je veliko je od nula plus perturbacija. Bam. Sačuvaj mi Bože šta liči na način. I sad pogledajte ovo. Rešimo to za DJ1. Bam. Tako. I sad ovo treba da simplifikujete, da rešite celu stvar i... Ups. Šta kažete? Dakle, najjednostavnija moguća stvar je da to rešite po DJ1 i dobit ćete da kad ovo je način, pazite na što ovo liči, koje je ovo čudo, u jednom potezu rešite da je DJ1 jednako DJ0, početna perturbacija, puta M2 sa M1. I to vam govori šta će da se događa. Ako vam je M2 po modulu veće od M1, u tom slučaju će vam perturbacija rasti i bit će nestabilan sistem. A ako je M2 po modulu manje od M1, ceo sistem će biti stabilan. I to je novi fenomen. To je fenomen nelinerne nestabilnosti, a ona će se po efektima koje proizvodi nazivati subharmonijska nestabilnost. Ovo ste mogli sve da ranujete samo sa jednim kontroler i kao što vidite, sve ove ružne jednačine se rutinski urade koristeći simbole computation. Zato je uveden predmet softverske alate u elektronici, jer sam ja to u praksi koristio da bih radio ovakve stvari. Jer ovo da radite u praksi ručno, iako ima ljudi koji vole da dangube, da im to bude opravdanje šta su radili ceo dan, a nešto su tamo kao računali, to je danas potpuno nepotrebno, potpuno prevaziđeno, rutinski se radi symbolic computation. Ok, dakle sad imamo vezano za M1 i M2 kako izgleda perturbacija. Ono što će me interesovati i sa čim ću da počnem sledeći čas, jeste da to izrazim u terminima duty ratio u ustaljenom stanju. I vidjet ćete da duty ratio, ako je manji od 0,5, imat ćete stabilnu petlju i imat ćete nestabilnu petlju u suprotnom slučaju. Ono što su ljudi uglavnom radili, to je stabilna petlja i načini kako da se petlja stabiliše. Ono što je u ovom radu koji sam vam spomenuo, jeste pitanje, a šta će da se desi ako je petlja nestabilna? I onda sad postoji još neki slučaj. Ja sam analizirao samo ovaj slučaj B za vas. Međutim, može da se desi ovo i može da se desi ovo. To ću da pričam na sledećem času kada budem imao tablu. I onda kao posledica toga dobijete nelinarnu dinamiku, dobijete haos, dobijete eksponente Ljapunova, beskonačan broj različitih discontinuous conduction modova i jako kompleksno ponašanje. Ono što je poseban štos je ovo. Dakle, crno su zone gde je konvertor nestabilan, belo su zone gde je konvertor stabilan, u open loop. Kao što vidite, nikakav problem za duty ratio za M koji je manji od jedne polovine. Međutim, ovde vam se stalno smenjuju stabilne i nestabilne zone i tu je jako teško kontrolisati konvertor i zbog toga mora da se uvodi veštačka rampa da se ubiju subharmonijske nestabilnosti. Ali o tome na sledećem i kasnijim časovima. Ok. Dakle, težak jedan čas, čekajte samo polako, dosadan, zahteva puno računa, ali zato morate da savladate symbolic computation tools. Da ne probijam vreme previše, to bi bilo to za ovaj čas, sledeći čas počinjemo sa duty ratio.